Šta je crna magija? Crna magija je čak i svaka negativna misao poslata nekome je crna magija. Ja poznajem jednog čoveka koji je toliko ljudi i prevario i izmaltretirao i napravio im problem i tako dalje. Jedna jako loša osoba. Ja znam da prema tom čoveku od svih ljudi koji ga poznaju je usmeren jedan jako veliki bes, mržnja, želja za osvetom. Sama ta energija poslata njemu je već loša. I neki ljudi jednostavno sami sebi prave zlo. Onda se dešava da neko nagazi na crnu magiju, da ovo što njemu nije namenjeno, ili jednostavno kad su u pitanju entiteti, demoni, družiš se stalno ili si u kancelariji sa nekim ko je pod demonima, entitetima i jednostavno prikupiš tu energiju, bukvalno je usisaš, prikupiš i budeš pod crnom magijom. I onda ljudi insistiraju, kaže mi ko mi je napravio. Ne mora čak ni da ti je napravio neko, možda si pokupila negde, možda si zgazila, nagazila. Znači, 1000 načina ima da dođu ljudi do crne magije, nažalost.